12 časova je 29 minuta. Evo me ovde na nekih stotinak metara ispred lokacije gde se trenutno radi, pretpostavljam, s obzirom da je lokomotiva na železničkoj stanici Pirot, da je javni tužilac ovde, osnovnog suda, i da, kako su rekli, treba da odobri da li može cisterne ovih nekoliko da budu prebačene do Pirota. Lokomotiva će odmah doći, spremna je da odmah dođe i odveze cisterne. U odnosu na jutros, ovde su pojačanja stigla. Pokazat ću vam, evo pogledajte, da ja ne prepričam. Tu sada i vatrogasna kola, još jedna tamo. Bilo je nekih problema tokom noći. Čak se pominju dve cisterne da su ostavljene, da nisu otišle za staničenje, da su ovde. Tako da, to je ono o čemu sam govorio. Kada bi imali potpunu informaciju, onda bi nam bilo lakše da izveštavamo ljude, a ne da se ovako krijemo i molimo da nas neko pusti. A to što treba da uradimo, to je da bi narod čuo. Eto, toliko. Pola jedan, ovde nema ni novinara. Evo, ljudi se vraćaju koji su pošli. Beograd ćuti.